godine, ko je harizmatičniji, Barbara ili Stefani? Ko je? Harizmatični. Pa, jeli, Stefani je na svoj način, znači, ali izabrao bi u ovom slučaju Barbaru. Objasnimo, ne možem to reći. Moraš objasniti to što je karizmatično. Objasni ljudima kad ih već interesuje. Ne možem reći izabrao. Pa mislim da sam do sad, da je sličnih pitanja i postavljano tako da Barbara osoba, jeli, koji već ponavljam i stalno oko toga me pitaju, od djevojka koja je ima sve one manire i osobine u kompletu, jedna kompletna ličnost, tako da u svakom slučaju bi nju izabrao. E, to je ovo.